Početak trke 10 časova. Bravo, ti si osvojila prvo mesto. Kako se zoveš? Anja. Pogledaj me. Kako se zoveš? Anja. Anja, je li teško bilo trka? Ti si ih ubedljivo pobedila. Nije. Jesi vežbala malo za kros? Da. Jesi li? A ko ti je vaspitačica? Tetarad. A? Tetarad. Tetarad. A kaži mi, je li duga staza bila? Jesi umorila ili nisi? Nisi. Nisi se umorila. Je li voliš da trčiš? Da. A? Da. Hoćeš da budeš sportista? Što? Šta ćeš da budeš? Ne. Hm? Ne. Dobro, ali si pobedila ubedljivo, odlična si. Bravo, čestitam ti. Kamo pokaži mi to da vidim. Tako drži. Odlično drži. Bravo, čestitam, Anja.